Jutra sa nama čita i komentariš upravo profesor Vladeta Janković, koji je juče odbio da predsedava konstitutivnom sednicom Skupštine grada Beograda i vratio odbornički mandat. Dobro jutro, hvala vam što ste ovdje. Dobro jutro. Profesore, da li možete da obrazložite zašto ste juče odbili da predsedavate Skupštinu grada? U stvari, zahvalan sam vam na prilici da to učinim. Ja to juče nisam mogao. Ja sam samo iskoristio svoje pravo. Ja po poslovniku ja mogu da ne želim. Ja sam to uradio juče. A dužan sam zaista svojim biračima, njih je bilo 200.000 u Beogradu, da im obrazložim i da ih molim za razumevanje zašto sam ja to učinio. Ja sam to učinio upravo njih radi, misleći da zastupam ono što bi oni želeli. S jedne strane, to je izraz protesta, ogorčenja, zbog toga što su ti izbori bili dobijeni. Mi njih nismo izgubili, ne samo zato što smo imali 70.000 glasova više u ukupnom zbiru, nego zato što, pogledajte recimo taj podatak, on je poražavajući. Od 512 prigovora koji su uloženi Gradskoj izbornoj komisiji, usvojena su dva. Od 261 žalbe u Upravnom sudu, usvojene su dve. Mislim, kad to vidite, jasno vam je da tu nikakve nije bilo šanse. Vi da biste dobili naprednjake i režim kakav je njihov, morate ih dobiti s 20% razlike. Mi smo ih dobili sa manje i to je bilo dovoljno da izbore ukradu. Dakle, to je s jedne strane bio gest protesta u ime svih onih koji su mi poklonili svoje poverenje. A s druge strane, to je bio gest, mislim, kojim sam pokušao da sačuvam i zaštitim njihovo dostojanstvo. Da sam ostao da predsedavam, ja bih se našao u položaju da se kao na pijaci svađam recimo sa onim krupnim džentlmenom sa loše vezanom kravatom koji je govorio u ime Srpske napredne stranke potpuno van dnevnog reda. Trebalo mu je uzimati reč. Mislite bi da bi on tu reč dao? Sve bi to izgledalo prosto nedostojanstveno. I ja sam se povukao iz toga da bih zaštitio obraz svih onih koji su se izjasnili za mene i poklonili poverenje listi koju sam imao čast da nosim. A jeste li to znali na početku kad ste ulazili u ovu trku da će biti ovako? Pa znate kako, imao sam više nade, priznaću. Vladao je jedan duh optimizma i jedan pozitivne vibracije su se osjećale tokom čitave kampanje. Bilo je trenutaka kad me obuzimala zla slutnja. A na kraju imam toliko iskustva u politici i znam s kim imam posla. Znao sam to sve vreme. Sa ovima šale nema. Oni su se borili za goli život, bili su spremni na sve. Vi ste ovdje imali kršenje ustava, kršenje zakona, kršenje osnovnih pravila demokratije. Imali ste fizičko nasilje, imali ste ucene, imali ste potplaćivanja. Oni ni od čega nisu prezali, jer nisu te izbore smeli da izgube. Prema tome, šanse u stvari nisu bile velike, ali moram da kažem, nije mi žao što sam probao. Zahvalan sam svima koji su me podržali, ne samo biračima, nego pazite, tu je bilo i ljudi iz uglednih javnih radnika. Mene su podržali recimo Ljuba Simović, Vladika Grigorije, Milan Protić. Znate, to su stvari koje su jako važne čoveku. I svi oni koji su stali iza mene, ja mislim da je to onaj bolji Beograd. Beograd čija je budućnost. Znate, imao sam recimo tu ekipu saradnika. Ja sad neću pominjati sva imena, ali uzmite samo Vladu Obradovića, Milu Popović. Mislim, ima ih, stvarno nanosim nepravdu onima koje ne pominjem. Ali to su ljudi stručni u najboljim godinama. Na njima je budućnost i oni će uzeti vlast u ovom gradu i učinit će ga onim što on treba da bude. Juče je, baš tokom našeg programa, kada je počela konstitutivna sednica parlamenta, Dobrica Veselinović napisao tweet o tome da ste se odrekli svog mandata i odlučili da ne budete, da ne predsedavate konstitutivnom sednicom kao najstariji odbornik. Ja sam pogledala posle malo komentare po mrežama. Ima i onih koji su glasali za vas i koji su razočarani vašim postupkom. Pa meni je žao. Ja naravno ne mogu da promenim njihovo raspoloženje ako su razočarani. Ja mogu samo, evo, pokušao sam da objasnim da sam ono što sam učinio, učinio njih radi, ne sebe radi, nego njih radi da izrazim protest zbog toga što smo pokradeni. Izbori su nam, da to kažem sasvim prosto, ukradeni iz očiju. Pobeda nam je ukradena iz očiju s jedne strane, a s druge strane da zaštitim njihovo dostojanstvo elementarno,
da se u njihovo ime ne svađam i ne ponižavam sa ljudima koji ne zaslužuju da se s njima raspravlja. Evo kako piše dnevna štampa o jučerašnjoj konstitutivnoj sednici. Kažu, večernje novosti, posle višečasovnog zasedanja, konstitutivna skupština grada, predsednik dobio poverenje od 57 od 110 odbornika, Nikodijević, treći put na čelu. Dakle, naš sajt kaže, opozicija reaguje na izbor Nikodijevića, većina u Beogradu tanka. E sad, interesantno je na koji način NIN piše ovome, naravno pre nego što je konstituisan gradski parlament, koja je cena paketa aranžmana, početak ili kraj sage o vlasti u Beogradu. SPS je na gradskom neophodan za bilo kakvo, na republičkom nivou za većinu stabilnu, za jednosmerno odlučivanje na kako su naprednjaci navikli. Socijalisti u tišini računaju s tom naprednjačkom nezgodom. E sad, moram da vas pitam, s obzirom na sve ovo što ste do sada rekli, kako mislite da će izgledati rad gradskog parlamenta u narednom periodu? I šta mislite, koliko će da traje ovaj saziv? Pa to ne mogu da predvidim, jer to zavisi od mnogo drugih elemenata koje niste pomenuli, niti su pomenuli ovi novinari, ali on jako teško će biti da se radi sa takvom većinom. To je prosto smešno, znate, vi ne možete uvek imati toliko 56 plus 1, taj 1 je vrlo zanimljiv, tu većinu sve vreme, ljudi odsustvuju, šta će biti kad neko ode u toalet, nemate za glasanje većinu, tako da to teško možda potraje. Drugo, vi ste juče videli na toj sednici tako i kakva je bila, da više nema šale s opozicijom. Opozicija je govorila vrlo dobro, odlično su nekako bili uzajamno se slagali, bili su jedinstveni, na mene su ostavili vrlo dobar utisak. Prema tome, ništa to neće ličiti na ono kako je nekad izgledalo i to su socijalisti osetili. To se prosto videlo, da su videli da više šale nema. To je jedno. A drugo, znate, što kraće bude trajao ovaj mandat ovoga sastava, to bolje. Jer oni i dalje rade ono što ne bi smeli da rade. I dalje, dozvolite mi samo da završim, to je i Vučić rekao, vrlo onako ponosno i nadmeno i bezobrazno. Rekao je, nismo odustali ni od jednog od projekata koje smo najavili. Šta to znači? I dalje se kopa na Makišu, na vodoizvorištu. I dalje se ne odustaje od linije metroa, fatalne. I dalje se nastavlja K2 i sve je manje vidika na Dunav. Prete i gondolom. Mislim, znate, to je Vesić, ni od čega nije odustao i Vučić se time hvali. Prema tome, to mora da se zaustavi. I ova tanka većina je dobar znak. To samo znači da će se na nove izbore ići. I ako se bude na nove izbore išlo, dozvolite mi to da kažem, nipošto, ni po koju cenu se ne sme ići pod ovim uslovima. Mora se garantovati u najmanju ruku paritet u izbornim komisijama, gradskoj izbornoj komisiji, to je apsolutni uslov. Moraju se revidirati birački spiskovi i sprečiti ovo dopisivanje, ubacivanje, glasanje onih koji ne postoje i tako dalje. To su neke elementarne stvari koje se moraju uraditi kako bi, da ne govorimo o kontroli izbora, kako bi imalo smisla. Jer ovaj put smo uradili sve što je trebalo da uradimo. Nismo imali jedino medijsku ravnopravnost, što se mora obezbediti. Materijalnu ne možemo da imamo, to je tako kako je. Ali smo uradili zaista sve što smo mogli. A ispalo je kako je ispalo. Takve greške, samo se budala dva puta sapliće na isti kamen. To ime ko bi mogao da bude sledeći gradonačelnik Beograda, saznali smo juče da ćemo saznati u narednih 48 sati, to sad već znači u narednih 24 sata. Šta mislite, ko će to biti i da li na tom mestu vidite Aleksandra Šapića koji je nosio listu Srpske napredne stranke? Pa ja mislim da ako bi bio Šapić, to će značiti da će izbora novih u gradu biti vrlo brzo. Ako bi bio Vesić, u što ja jako sumnjam, je njegova nepopularnost je ogromna. I to ne samo kod opozicije, nego onome što čujem i u njegovoj sobstvenoj stranci, nametljiv je, brbljiv, nema rezultate. To bi bila prosto jedna fatalna greška. Tako da, ako me pitate da prognoziram, a to je vrlo nezahvalno, ja nekako slutim da će to biti neko treći. Mislite na nekog konkretnog ili samo ovako kažete neko treći? Ja bih rekao da će naći neku ličnost koja nije ni Šapić ni Vesić. E sad da se nadovežem na ono što sam pročitala u ovom poslednjem tekstu koji sam navela malo pre, to je ovaj tekst iz NIN-a.
naravno taj osvrt na gradske izbore, međutim i na republički nivo, dakle SPS na gradskom neophodan za bilo kakvo, na republičkom nivou za većinu stabilno za jednosmerno odlučivanje, na kakvo su naprednjaci navikli, socijalisti u tišini računaju s tom naprednjačkom neskotom. Hajde da malo nastavimo sada razgovor o radu republičkog parlamenta. Šta mislite, kako će izgledati parlament u narednom sazivu? Pa ja mislim da će biti bitno različit od onoga na šta su socijalisti i naprednjaci navikli. Jeli, oni su postali razmaženi. Naročito su ih ove dve godine gde nije bilo opozicije uopšte učinile obesnim i nadmenim. I ja pretpostavljam da to je Vučić toga svestan i da će on učiniti sve što može kako bi ih malo razdrmao i probudio. Dakle, bit će to jedan drugi odnos snaga. Ali mnogo će zavisiti od spoljnopolitičkog razvoja situacije, od toga šta će se dešavati dalje s ratom u Ukrajini, od toga na koju će stranu prevagnuti Vučić pod pritiscima kojima je izložen i sa istoka i sa zapada. Sve će to uticati na rad parlamenta, ali ono što je sigurno, to je da neće biti kao što je do sad bilo. A nova vlada Srbije, evo vikend izdanje Dnevnog lista Danas, piše ako Dačić bude u vlasti, Vučić neće uvesti sankcije Rusiji. Koliko je izvesno učešće SPS-a u budućoj vladi Srbije sa Srpskom naprednom strankom? Evo, vreme se, kaže, kupovina vremena predsjednika Srbije u raljama od ugovlačenja. Što mislite o ovoj tezi, ako Dačić bude u vlasti, Vučić neće uvesti sankcije Rusiji. Svi nekako gledaju u tom pravcu kako će izgledati nova vlada, pa tako nekako da se određuje i buduća spoljna politika Srbije. Da, te reći ću, mislim da se to prosto Dačić se precenjuje. Njegov potencijal se precenjuje. Potpuno je svejedno hoće li on biti u vladi ili neće. Vučić će priznati, odnosno neće izreći sankcije Rusiji iz drugog razloga. A taj razlog je raspoloženje naroda. To su pokazatelji raspoloženja javnog mnjenja i tih 80% koje je protiv sankcija. To je ono što će Vučića rukovoditi kad bude se prelamao. Da li on može da smanji taj procenat raznim manevrima? Zato on i krade vreme, čeka da se rasplete ako može rad da se završi i tako dalje. Zato ovo beskrajno odlaganje konstituisanja ili Republičke skupštine, sve da bi dobio na vremenu, ne bi li nekako okrenuo javno mnjenje i smanjio taj zastrašujuće veliki procenat onih koji su izričito protiv izricanja sankcija Rusiji. A da li se nešto bitno menja u odnosu na to kako će izgledati nova vlada Srbije za građane Srbije? Ovde govorimo o poslednjih nekoliko nedelja, da li bi to uticalo na spoljnu politiku Srbije ili ne, ali suštinski za građane Srbije da li će biti promene? Da li očekujete nešto? Znate, sad opet otvaramo jednu temu koja bi tražila mnogo više vremena. To je sad malo i u vezi sa ovim što je ove evropske takozvane agencije što su lansirale u vest o tome kako Đilas je trojanski konj u redovima opozicije i tako dalje. Uzgred rečeno po jučerašnjoj onoj sednici, ja ne bih rekao da je to slučaj. Ovi naprednjaci su, ja mislim, 80% vremena posvetili napadanju žutih lopova i Đilasa po imence. Znači, ne izgleda baš da je on tu u nekoj milosti velikoj naprednjačkoj. Ali hoću da kažem, ako bi se napravila neka vlada u koju bi ušla jednim delom opozicija, to bi bila druga pesma. Premda ja apsolutno ne verujem da je to ostvarljivo. A zašto? Pa prosto zato što je Vučić suviše duboko zabrazdio. Da budem krajnje jednostavan i možda malo grub. Znate, to dokle je on otišao u zloupotrebama, u zlostavljanju svog naroda, u dovođenju svoje zemlje u situaciju u kojoj se, ponižavajuću situaciju u kojoj se nalazi, to su neoprostive stvari. Ja mislim da on nema mirnog izlaza iz situacije u kojoj je doveo sebe i sve nas. Sad izbori su gotovi, ovi izbori 3. aprila, već smo odmah 4. počeli da govorimo o nekim mogućim novim izborima na gradskom nivou, pa onda sad počelo da se pominje na republičkom nivou. Da li mislite da će opozicija biti u stanju da uradi nešto drastično drugačije u odnosu na ovaj put? Dakle, i ovoga puta se govorilo o tome da uslovi nisu ravnopravni, da generalno uslovi za održavanje izbora u Srbiji nisu demokratski.
Šta mislite da opozicija može da uradi da bi sledećeg puta to sebi obezbedila? Dakle, jednaku startnu poziciju. Ona nije jednaka nikada ni u jednoj državi za vlast i za opoziciju, ali da govorimo o demokratskom društvu. Pred svega mora da bude jedinstvena u odlučivanju. Šta god da odluči, mora što više njih misliti približno isto i biti spreman da tolerišu jedni drugim razlike. Ali mislite da je to moguće? Pa znate šta, otkako sam u politici, ja sam u politici preko 30 godina, u to verujem i sve vreme se za to zalažem. Da se razlike ignorišu za volju ostvarivanja jednog cilja. Kad se taj cilj, uklanjanje zlog režima, bio Miloševićev, bio Vučićev, kad se to ostvari, onda dolaze slobodni izbori i onda razlike dolaze do izražaja. Pre toga se moraju ljudi uzajamno tolerisati. Kažem, atmosfera na jučerašnjoj sednici Gradske skupštine za mene je ohrabrujuća. I uopšte spuštanje tonova koje primećujem u poslednje vreme takođe je ohrabrujuće. Opozicija prosto mora nastupiti jedinstveno i kao takva ona će, ne bojte se, izvojevati fair uslove za te izbore i po cenu bojkota i po cenu izlaska na ulicu. Gospodine Jankoviću, hvala vam na ovom razgovoru jutros. Bilo mi zadovoljstvo. Štampu smo ovog jutra listali sa profesorom Vladetom Jankovićem. Vi ostanite uz Novi dan, vraćamo se posle reklama.